Kako je bilo na nastupu? Odlično. Sjajno. Kako sam se uvek i lepo provedemo. Družim se svojom publikom. Malo prije smo ti rekli da si lepo raspoložena. Ti kažeš da si uvek lepo raspoložena kad se naspavaš. Nekad je bilo situacija kada te vidimo da se vraćaš na aerodromu, ali nisi baš uvek raspoložena. Pa znate kako, ako ne spavate već treći dan i sletite i onda vas neko slika u tom stanju, mi smo ljudi, mi imamo dušu. Ali dobro, lepo je pokazati javnosti, posebno mladima koji vide Instagram, da je život i ovo sada i bez šminke i bez šljokica. Tako je, apsolutno. I da nijedan posao, pa ni ovaj, pogotovo ne ovaj, nije sjaj i šljokice, nego jedan ozbiljan rudnik. A šta ti najteže pada kada je posao u pitanju? Samo po transportu od tačke A do tačke B. Samo to. Što stvarno prelazimo velike relacije. Čovjek bi rekao da je kao malo lakše kad se ide avion. Uopšte nije lakše. Ti moraš da dođeš par sati pre. Pa idi tamo, idi ovamo. Pa čekaj, pa šta ako kasnije? Drugi se resim plašim aviona. Pa treba taj stres da preživim. Tako da, eto. A čega se plašiš? Kako izgleda to kada su turbulencija, kada si ti u avionu? Pa sad okej, sad sam mislila neko to da hendlujem, ali imam strah od visine i od zatvorenog prostora, baš mi je neobično. Da li si možda pokušala da sklopiš neki deal sa nekom kompanijom avio, pa da dobiješ neki popust, da im budeš zaštitno lice, ili da im pevaš na nekoj proslavi, pošto do svakog vikenda te viđamo? Pa nisam. Ali dobra ideja. Dobra ideja, da. Teja, koliko ti sada prija epitet, možemo da kažemo da si najtraženija pevačica kod nas. Hvala puno. Jel ti prija možda taj epitet? Pa, lepo je. Mislim, ako tako, meni je drago. A kažu da si kraljica bakšiša? Da, pa to je sad ovako već jedna fraza koju ste... vidite koliko moć imaju mediji. Ko mediji nametnu jedan nadimak i to u narodu ostane. To je ostalo već u narodu. Ali ti prihvataš taj epitet? Pa što da ne, lepo je biti kralj nečega, zašto da ne? A i to znači da si uspešna, da ti dobro ide posao, da te ljudi vole? Pa volim ja njih, to se osjeća. Ljudi jako osjećaju kad im se neko da. Ja im se stvarno dajem na toj bini, stvarno im se dajem 100%. Stvarno zračiš nekom pozitivnom energijom, da li je za to zaslužan neko ili samo dobar san? Ravna linija, ništa se ne dešava i to mi sad jako odgovorim, neki svoj mir. Samo mi pali posle svega svih ovih turbulencija, loših letova i tako dalje, da me još neko unervira. To mi ne. Pa dobro, ljubav ume i da bude lepa, a da li ti prilaze na nastupu? Da li ti pišu poruke na Instagramu? Prilaze, ali to je više onako, sve onako platonski, ništa se to nije. Nemam neke ozbiljne kandidate. A kakav mora da bude muškarac koji bi tebe osvojio? Pa ne znam, iskreno da vam kažem, ne znam, možda zato i nemam muškarca, što ne znam šta traži, ne znam šta hoće. Tako da, eto, kad budem ih znala, onda ću ga i naći. Hvala. Možemo samo još jedno pitanje, ako želiš, ono što se desilo na aerodromu pre mjesec dana, ako želiš da kažeš šta je bilo? Ništa nije bilo, ja sam to više puta rekla. Stvarno se apsolutno ništa nije desilo. Nisu te zadržali? Mala nepravilnost, brojanje pečata i to je to, ali na kraju ništa nije desilo. Sve iza tebe prošlo. Hvala ti puno.